ne preporučuje se džed. I kao šta džed, Piše brate? Piše djeci. djeci, da. Džed. Džed. Zdravo ljudi, dobrodošli u još jedan test. Danas za vas imamo novi booster med. Loš svatla, Ljuti, ljuti. Ljuti booster. Na, ljuti booster. Ovaj... Ludi booster. Med. Pa, ljudi... Aj, med, ba, dobro, da. Da, da. U svakom slučaju, novi booster sa ukusom meda, džumbira i prirodnog kofeina. Ekstra. S obzirom da ima ovaj, džumbir, ljuto je. Realno, realno, da. Ljuto je. Inače, da, ogromna pohvala još jedno energetsko piće koje ja se nadam, a i logično ne bi trebalo, da ima ukus kao sva druga energetska pića ikad. Tako da, genijalno. Da. Genijalno. I kome god je palo na pamet da iskombinuje med i... Da, nemam pojma. Znači, nemam predstavu na što može da, nemi, da liči. Bukvalno, samo kad pomisliš sok od meda. Da, da, da. Šta je to? Medovača, ali ne ono zanimljivo. Medovača... Ma da vidjet ćemo. Pa? Zato što je realno. Da, inače, limenka je... Ekstra, znači, da, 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 razvalili da, su se sve da. Crnim ovim gore, ja se nadam da se vidi jer ću da vam prospem. Da, to smo trebali uradimo prije što se upare. A. Da, skoro, totalno je badass limenka sa sve, jel te, crnim ovim ovdje. Da. Da, ekstra. Stvarno je dobro. Dobro, boja, ne znam, mislim, normalno. Boja. Uf, okej. Okay. Med, brat. Da, miriše na, na med, ali na još nešto, ne znam. Džomber? Nadam se da ne. Da, da, iskustvo sa džomberom nam je. Ništa? Sve žuće. Sve žuće. Nice. Zapravo, nice. Ja i dalje ne znam šta da mislim. Na ima ukus na med. Da. Da. Nije slatko, što je super. Malo, vrlo malo. Ne previše. Pa dobro, da, ali da. Nije kao kad piješ Coca-Cola. Da, Coca-Cola, da, da, nije, nije tako slatko, da. Dobro. Da, osjeća se, baš se osjeća med. Osjeća znači, ja ne se, mogu da, da verujem koliko su... Uspeli da... Naprave zapravo ukus da, meda, da, da, zapravo da, da, da. Meni je okej. Okay. Ne okej, okay, više nego okej. Okay. Mnogo mi je zanimljivo. Da, ja sveći se nešto kiselo kasno. Da, ima nešto kiselo. Totalno, meni je ovo totalno super. Ali stvarno. Mnogo zanimljiva kombinacija, svaš sva što probali do sada, ovo mi je možda čak ono, jedan od favorita. Stvarno. Od svih energetskih pića? Ne, ali jedan od favorita, da, da. Pa, da, jedan od. Jedan od, ne, da. Ali, no, mnogo je zanimljivo. E, reklama je mnogo dobra, znači. Da, reklama je... Reklama je... To se najviše zainteresovalo zapravo, pa, doduše to jeste i point reklame. Najviše nas je zainteresovalo da... Da probamo ovo i da, da snimimo, u suštini. Da. A, ja ne znam da ćete uspjeti da nađete ovo ako živite u Beogradu. Jer... Teško ja ne znam, nalazi. Kad je zašlo ovo pre, više od mjesec dana ima. Ima, ima. Ja sam ga našao prekriče. E, ja sam ga baš prekriče, nigde ga nisam vidio. Znači, nigde nema, ja da, sam da, ga da. Nije jasno. Bre. Ima, ima svih ostalih, ima čak i limenke ono od pola litra i sve komplet. Da, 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 da. Ali nema, nema booster meda. Ali je skroz, skroz i dobro i vredi, vredi se pomočiti. Tako da ako vidite, slobodno kupite, stvarno super. Da. Osjećam bi se, pa... energetski čaj od limuna. Od limuna, čaj od limuna, energetski čaj sa medom i limunom. U smislu, tačno mi ima taj ukus. Sad sam skonto našta mi ima ukus. Našta? Znaš ono kad te boli grlo pa razmutiš limun, med u limun? Ena, to dobro. Mi ima. Dobro, da, da, ja to ne radim, popijem čaj, ali to je to, to je to. Bukvalno, to je to. Ako ste nekad to bili... Tako i miris ima i ukus, da, i da, miris uopšte nije veštački. Nije, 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 skroz i kolo. Ako uopšte da, ima smisla... Da, zapravo mi se baš sviđa. Da. Ako uopšte ima smisla, ni ukus nije veštački. Ako ima smisla.
uopšte, s obzirom da je energetsko piće. Pa, da. Tako da... Probajte novi booster. Med! Pre nego što pobegnete, pogledajte prethodni video levo. Pogledajte prethodni test desno. I prijavite se na naš kanal u sredini. Do sledećeg puta, poj!